Dobro došli u nacionalni park El Teide na ostrvu Tenerife. Vrh vulkana visok je 3718 metara, što ga čini najvišim vrhom Španije i Atlantskog okeana. Krećemo! Nalazimo se na 2500 metara nadmorske visine. Ovdje je početna stanica žičare koja vozi na vrh vulkana El Teide. Velika je gužva, krećemo za jedno 10-15 minuta. Kupili smo karte online. Do početne stanice žičare možete doći gradskim autobusom. Žičara vozi do bazne stanice na 3550 metara. Cena povratne karte je 38 evra. Penjanje ili spuštanje peške savjetujem samo iskusnim planinarima. Karte se kupuju isključivo online. Svi putevi su zatvoreni. Možemo samo da odemo do vrha žičare i da se vratimo. Što znači da ću morati ponovno da dođem kada bude leto i kada ne bude gore leda i snega, kada bude sve otvoreno. Ajde da obiđemo restoran i prodavnicu suvenira da vidimo šta se prodaje ovde. Ovde je sve u znaku vulkana. Majice, svećnjaci, magneti i razni drugi suveniri. Ovde je sigurno neko iz Srbije umešao prste. Investiraš 4, dobiješ 0. Ukoliko želite da se osvežite, tu je i kafe restoran za koji tvrdim da ima jedan od najneobičnijih pogleda na svetu. Retko gde možete piti kafu sa pogledom na pejzaž sa druge planete. Gondola se u početku kreće veoma sporo, kasnije ubrzava, pa ponovo usporava kad dođe do posljednje stanice. I jedna bitna napomena, da biste se vozili ovom gondolom, morate da nosite masku, a masku možete kupiti samo u prodavnici. Uspon žičarom nije dozvoljen osobama lošeg zdravstvenog stanja, kardiovaskularnim bolesnicima, trudnicama, invalidima i deci do 3 godine. Razlika u vazdušnom pritisku i nedostatak kiseonika se pomalo osjeća i ovde, a na vrhu vulkana je to mnogo ozbiljnije. Teško je za disanje, a svaki korak je veoma naporan. Velika je gužva i navala na mesta do prozora, svi žele da zabeleže ovaj uspon. Nekako sam uspeo da se probijem do najboljeg mesta za snimanje. Jedini problem je što su prljavi prozori, ali ja na to nisam mogao nikako da utičem. Posle nekih 10 minuta vožnje dolazimo do bazne stanice na 3550 metara. Vetar, sneg i led svuda oko nas. Od samog grotla vulkana El Teide deli nas nekih 160 metara, a kažu da je uspon pod nagibom od 60 stepeni. Nažalost, prolaz je danas zatvoren, a i pitanje da li bih mogao da se popnem. Vazduh je veoma redak, veoma je teško disati. Napravite 10 koraka kao da ste pretrčali kilometar. Samo za vas, vulkan El Teide. Po vrhu se kreću samo zaposleni u nacionalnom parku
i iskusni planinari. Nažalost, put je zatvoren zbog snega. Prolazimo uz jednu planinarskoj opremi. Na slici vidimo kako su nastale planine Las Cañadas, koje sam prikazao u prethodnom videu. A ovo je pogled na severnu stranu ostrva sa 3550 metara. Preći ću i na drugu stranu bazne stanice, odakle se vidi južna strana ostrva. Daleko ispod nas, na 1800 metara, nalaze se oblaci, a u daljini iza njih nazire se još jedno od 7 nastanjenih kanarskih ostrva, čuvena Gran Canaria. Kažu da se po izuzetno lepom vremenu sa vrha vulkana mogu vidjeti sva ostrva. Pogled odavde je fantastičan. Teško je za disanje, ovde postoji opcija da se dođe peške. Svakako ne bi preporučio uspon. Samo iskusnim planinarima to veoma je teško. Teško je boraviti uopšte ovde, ne popeti se. Ovih posljednjih 160 metara do vrha, ja ne znam da bih uspio da se popeti. Svaki korak je veoma težak. Preporučeno zadržavanje na ovoj visini je kraće od sat vremena. Idem ja polako dole, pa da se nadišem kao čovek. U mom sljedećem videu prikazat ću vam jedan od najlepših gradova Španije, Garachico.